Ali hvala Bogu, pa je tu za Božić. I to što kažeš. Šta je? Boga ti su ukladao. Šta je? Vidim me. Stavi se. Đavole, jedan ti me prelivam česnicu. Pa, ovako će ti biti slađa. Ajde, zvao nas je, ajde, prolazi. Prolazi, zvao nas je da nas ne čeka. Znači, slavu kore. Naravno, ništa od ovoga ne bi bilo čudno i nesvakidašnje da govorimo o svakoj drugoj kući. Ali, obzirom da govorimo o kući Vujićevoj, nadaleko čuvenog advokata ovdašnjeg koji je branio parnice od Pančeva do Pešte, poznatog druga Birtija, metresa i raznoraznih kartaroških igara, pa tako i kockarskih dugova, ovakva proslava Božića ne sluti na dobro. Ili možda sluti. No, dan je počeo sasvim uobičajeno. Lupanje, dernjava i sve drugo što ide u sto. Odlično.
sami pretpostavljali. Pa mogu sam. A kako je ovo kanta? Redila. Svarite. Hvala. Svarite. A da čujem, je li to gospodin nekud namerava? Naravno. A tamo ne? A gde to nameravate? Idem u kafanu. Bože, gospodine. Pa, zar danas? Pa badni dan je. Danas je svako kod svoje kući i sa svojom porodicom. Da. Slušaj, Jovan, tu si u pravu. A šta ja da radim? Sa kim ja radim? Postavite kod kuće. Eto, Kata i ja ćemo ostati do večera. Da. A šta ću ja kada vi odete? Pa, ima svašta da se radi na badni dan. Pa Boga, gospodine, kad ste zadnji put bili kod kuće na badni dan? Pa, zadnji put, onoma kad mi se mati predstavila. Oj, ono, znači, ravno 10 godina. 10 godina? Pa zar ima već toliko? Na svetog tomu će da bude. Da. Aha. Znate šta? Koliko sam puta ja sa svojim pokojnim ocem išao po banjak, pa sam bio i položajnik. A da, kudu ja tribuna, da. Da, kudu položajnik, jeste. Pa, hoćete ostati? Znaš šta? Spremaj se, Joco, idemo po banjak. Ajde, ajde, poteci. Poručio ti da spremiš bogatu večeru. Sad će ostati kod kući. Da, kako je, sad idemo po banjak. Čoveče, ti znaš šta pričaš. Pa banjak u ovu kuću nije ušao. 10 godina. Pa znam. Nego, reče mi da on za nas nije više gospodin, nego kao nekad Svetozar. Bože, pomozi. Pa, ja, a zna, dva put mi rekao Joco. Bože, pomozi. Joco, ti spremao uopšte? Evo, moment, Svetozare. Ajde, ajde, Blagome, ajde. Ajde, evo, samo da. Vidi, ti bi mogla da napraviš one tvoje punjedlice sa onim mesom. Znaš ono kako ti to praviš? Nisam ih odavno, ja baš to sve zažela. Važi, ajde kako bi, zimi, ti kažeš. Ajde, vidimo se. Bože, ovo neće nam dobro izaći, bože. I tako smo Svetozar i ja krenuli po banjak. Koračajući umeo je da se zatrči ili zamisli kao nekakvo detešce kojem se svaki list ili grana učine interesantnim, pa onda ne skida pogled sa njih. Kao da dugo nije bio van kuće.
pogledaj ti ovu prirodu. Kako ona samo nadahnjuje. Kako ona ispunjava sve praznine koje čovjek ima na srcu. Ne znam zašto, ali ovaj gest me ponovo čini radosnim. Osjeća se kao pre 20 godina kada sam sa ocem odlazio po banjak. I to baš u ovu šumu. Normalno mi nedostaju roditelji. Ipak teško je živjeti sam. Kada bih barem ženu imao... Ma što pričam ja? Ma šta će meni ta muka u životu? Sad bi trebalo doneti slame. Dobro, idi, donesi. Čekaj čoveče, odakle nama slame? Kako dakle? Idi iz male sobe, uzmi i donesi. I slamarice. I slamarice, da. Pa ti to ozbiljno. Ozbiljno, ajde, i Bože. Dovi kato, molim tamo. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Ništa, idi na tamo, pa nađi već nešto tamo što je. Pa, ajde. Da.
da imam ženu i nekoliko dece, o, bi sve veselije bilo. A što veselije? Žena je Kirija, a deca Kubura. Omčo vratu, budi ti zadovoljan svetu zato što si sam. Šta ti fali? Slobodan si, nemaš briga, sve ti je po volji. E, što će mi biti fino za Banji dan? Ma, ko bi se uopšte nadao da ću se ja ovako lepo provoditi? Zavidao sam ljudima što su sa svojim porodicama, a šta meni zapravo fali? Pa šta mi fali? Zar nisam vesel? Tečije rukavice, tvoje. Da, lepe. Sećaš se? Sećam se, sećam se. Ništa, ti upakuj to, pa stavi na klapir. Pa dobro. Budi vesel. Ajde, ajde, ajmo, brže, brže, ajmo, nosite to, ajde. Sto je postavljen, e, sada da sedem da jedem. Da vidimo šta imamo mi ovde. Uf. Ovo testo mi je nekako, previše mi je masno. A ovo šta je ovo? Ajvar. Ej, to je otužno jelo. Ovo baš i ne trpim. Ovo ne mogu ni da vidim. 300 čuda. Ma do 100 đavola nek ide. Kako je ovo jelo? Šta je ovo? Meni se čini da više i nisam gladan. Izbacio je gazda kuće na ulicu jer nemaju da plate Kiriju. I? Pa šta i, provešće Badnji dan na sokaku. Smrznuće se tamo. E, pa tako mi treba kad ne plaćaju Kiriju. Pa šta, gazda kuće u pravu? U pravu je gazda. A kad nemaju da plate, li tad u pravu? Ma šta ti znaš uopšte u pravu? E, moj Svetozare, kakav da si to ti čovek i kakav si advokat? Znaš šta? Da ne grejemo mi za džabe. Da ih pozovemo. Jel? Pa jel misliš? Misliš na večer da dođu? Pa nek se ogreju, pa.
Da. Jedu nešto. Pa upravo sam. Pa ko mi je branio? Pa šta? Pa šta je gledan? Pa šta? Nek. Nek dođe. Hvala Bogu. Nek. Bađe jedan. Nisam onda pozvao da mi se zahvaljujete, nego da se zgrejete. Izvolite, sestri. I na tome vam hvala ime moje dece. Sad ću ja još ispasti da delim milostinju. Samo vi sedite, smestite se. Kakav je haos ovde. Jovane! Dođi, molim te, pospremio. Ja se izvinjam. Jovane, molim te. Oprostite, gospodine. Sklonite. Oprostite. Mama, ja sam glad. Ćuti, sine, kasnije ćeš da jedeš. Ali ja hoću sada, evo tamo. To nije naše. Zašto, gospođe, da dete čeka da se strpi? Eno, tamo ima dovoljno hrane za sve, zar ne sve to zare? Pa, da, da, zašto da ne, pa, pa dajte dete za stol, ja jednako nisam glad. Ajdemo, ajde. Nas dva, momka, da idemo da jedemo, ajde ti sam. Ajde, tako, blago meni, idemo ti i ja da ručkamo. Ajde. Pa, iako ste gladne, izvolite mi za sto, slobodno. Ne, ne, mi ćemo kasnije, gospodine. Ne, ne, mi ne umemo ništa za večer, ne vrete, ništa. Znate šta, ja ne trpim kad mi se neko protivi, tako da, izvolite, ići za sto. A hoćete li vi da večerate sa nama? Pa ja, ne. Ja sam već rekao da nisam gladan, tako da... Ali, tako je lepa večera. Lepa? Pudo, kad je vama lepa. Pa što? Pa jeste, pravo ste. Što i mene nije? Pa šta? Pa kakve se? Pa šta? Što da ne? Da, pravo ste, izvolite. Sam izvolite. Pa šta? Što da ne bi bilo? Pa...
hoće li mi Boga doneti poklon? Neće, sine. Ove godine neće. Pa ja sam bio dobar, želim poklon. Bio si dobar ove godine i meni je Boga nešto ostavio za tebe. Evo, izvoli. Hvala. Molim. Evo vidi kako sam lijepe rukavice dobio. Lijepe. Kako da vam zahvalim, gospodine? Da mi zahvalite? Bože, pa nisam vas ja zbog toga zvao kuću, molim se. Mani, mama, vidiš da gospodin voli da čini dobro delo. Ne obligam se zahvaljujem. Dobro, ko čini da? Kako dobro, molim se. Pa hajde, decu, idem. Ugrijali smo se, večerali smo, pa da ne uznemiravamo više gospodina. Mama, ja bih spala, mogu napraviti. Čuti, sine. Pa šta čuti? Oprostite, gospođo. Ali ako se dete tu spava, neka spava. Imamo mi ovde dovoljno soba. Tako je, upravo ste. Kao to ti bude ljubazna i spremimo malu sobu. Pa dobro. Svetozare, u maloj sobi smo iz kreveta smo uzeli slamaricu. Da, upravo se. Znam, neka spavaju u mojoj sobi, a ja ću ostati ovdje u salonu. Ko šta? Kako je za... Evo, neka on ostane, a nas dve lakše će nam biti na polju. Ma, nema šanse, ni govor. Ma kao pa si ti to majka, da ostaviš dete samo na ovdje. Ostaće te ovdje. U redu. Hajde da im namestimo. Izvolite. Pustite. Hoćeš dušo sa nama? Nećeš. Ruč. Moje dame, soba je spremna. Možete za mnom. Lako noć. Lako noć. Čemu se čovjek najmanje nada, tomu se baš i dogodi. Da meni neko rekao da ću ja danas biti kod kuće i da ću imati goste, pa ja bih mu rekao da je lud. Svetozare, mi bi da pođemo. Kuda? Pa, zadržali smo se dugo, a treba ujutro poraniti. A, ne, ćete vi nikud idete. Ima dole u sobi još kreveta, jazde malo hladno, bože moj, udobno, tu ćete spavati. Ali, mi smo mislili... Aj, nemamo šta da obučemo. Ma šta vas briga, budite u istim haljinama, pa, ko vam brani, šta? Pa jes, ko nam brani, hajde. Laku noć! Laku noć! Bože, pomoć! Zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica, a i golub, i grlica, i pokoja devojčica, joj! Da? Gospodine, molim vas, budite malo tiši. Majka i brat, tek što su zaspali. Eto ti ga sad. Nesta da pevam i u rođenoj kući. Dobro, neka. Radit ću nešto što je manje mučno. Ne. A vama je dosadno? Veoma. Pa, meni nikada nije dosadno. Zaista? Onome ko nije naučen zabavu. Njemu nikada nije dosadno. Ali ko ćete reći da sam ja čovjek koji je naučen na zabavu? Pa, meni delujete kao čovjek koji voli kafanje. To je tačno, to je tačno. I da se kartite? U tome sam majstor, u tome sam najbolji. Samo darde i ništa više. Ja znam da igram darde. Mene pokojni otac naučio. Zaista? Epa? Epa! Da se kartamo onda. Thank you.
cesti. Hvala. E, pa da vidimo ko će da deli karte. Izvolite, bucite. Crveni donjak. Tikveni godnjak, znači ja. Sad ću ja to. Ja sam bio velemajstru u ovome. Gospodine, ne mučite se. Svakako ćete ovu partiju izgubiti. A, gospodine, pa ja vam nime nisam čula. Pa, zar je to od važnosti? A zar ste vi tvrdoglavi? Ja, mnogo me nervirate sa tim, evo, baš zato ću vam reći. Ja sam Svetozar Vujić, advokat. Oh, vi ste advokat Vujić? Ja sam. Zbog čega me se to iznenadilo? Doviđenje, gospodine. Zbogom. Neću ti ići dok mi ne kažete zbog čega me se to iznenadilo. E pa neću da vam kažem, pa bitna bačka. E pa ja vas sada neću pustiti. Hoćete da vičem? Tiše, tiše. Tiše, tiše. U ime zakona pozivam vas da se predate. Gospodine Vujiću, nisam znao da ste to vi. Znate, gospodine, moj zadatak je da brinem o sigurnosti ove varoši. Čuo sam neku buku pa sam pomislio... Eto, kao što vidite, ovde nema nikakvih lopova, tako da možete ići. Nema lopova, sem dva oka koje mogu srce da ugradu. E, sad je bilo dosta, odlazite. Razumem, gospodine, samo da znate. I ovo je da ću vam pet, ja ne pravim pet. Doviđenje. Jedva čekam. Eto, sad će taj lupež da razglasi po čitavoj varoši. Ja ne znam koji vas je, đavo treba da uopšte vičete. Što je vas uopšte iznenadilo moje ime? E pa dobro, gospodine. Baš ako želite da znate, izvolite. Javljam vam se u ime mog klijenta, da ako do badnjeg dana napotite kiriju, letite iz kuće, advokat Svetozar Vujić. Pa ajde ćete sad razumjeti. Pa i nisam znao ste to vi. Pa zašto niste došli da nas upoznate? Pa vaša mati je trebala da dođe. Gospodin, pa nije imala ni cipele. A zašto vi niste došli? Zar to priliči jednoj devojci? Da, ali trebali ste nekako da mi poručite. Gospodin, naučit ćete mi to za sledeći put. Samo sledeći put budite mali čovjek, a ne samo advokat. A sada, hvala vam na gostoprimstvu. Gospod đavola, pa kako sam ja mogao da znam uopšte? Ja sam samo radio za klijenta, oni su dužni, moraju da plate. Odakle da plate kad nemaju ni da žive? Oj, ta devojka, oj, dušu mi pojela. Gospodine, sve sam čula. Hvala vam na ovom večeras. Zbog. Zbog, gospodine. A stavite, prosto, molim vas, što ću reći? Ja sam s istorom ulicu. Vi sad nemate kuda, ali to nije vaša samota. Vaš ime je Rukajna. Tako je, gospodine. Obraz je punoš čoveka, ja tako učim i moju decu. Ja ne samo da sam vas izbacio, nego sam i vaše poštenje da je u pitanje. Kad je vaša kći htjela da vas probudi noćas, ja sam je zadržao, ona je vikala u pomoć, onda je došla policija. Ma tu stvari nije ni bila policija, to je bila njuškala jedna. Pa ja sam bila tu. Da, ali vas niko nije vidio, ali to baca senku na vašu kćer. Pa to je užasno! Gospodine, vi ste tome krivi!
ako sam ja kriv, ja ću onda to i ispraviti. Zar se ta sramota može ispraviti? Ali može, verujte mi, isto jedna dobra devojka, a ja nisam mržan čovjek. Pa i moje i vaše ime u opasnosti, pa hajde da to otklonimo onda. Ali kako, gospodine? Samo ovako, gospođo. Vaša kći mora biti moja žena. Ma kakva je to šala, gospodin? Ma nije nikakva šala. Ja se nikada mešam. Dakle, pristajte li? Gospodine, vi ste divan čovjek. Blagosiljaću vas dok god sam živa. Hristos se rodi! Vajstinu se rodi! Šta se ovdje dešava? Pa kratko, Jovane, dozvolite vam da predstavim moju ženu. Jovane! Joj, to smo dočekali, gospođo. Čestitam. Hvala. Čestitam. Čestitam, Svetozare. Svoje to dobro. A tvoj žel? Čestitam. Čujete li zvona? Spremite se, počet ćemo u crkvu, a ujutru će moj šurak da mi bude položajnik. Može li se čovjek promeniti ili je to samo čudo Božića? Bog zna kada će nas i kako nagraditi za naša dela. No, ona radost koja sada isijava iz Svetozara ne može se nazvati ljudskom. Kao da je sam Bogomladenac Hristos rođen u njegovom srcu. Njegovo gostoljublje, njegova humanost i svi njegovi gestovi noćas prevazišli su sve ono čemu je do sada stremio. Čudo ili ne, divno je sudjelovati u radosti koja se dogodila.